radovi na zgradi Doma kulture su, izvođač je uveden, međutim, trenutno smo zastali zato što imamo nekih nepredviđenih radova i nekih viškova i manjkova. Znači, sada je na nivou definisanja tih nepredviđenih radova. Očekujemo za narednih nedelju dve da se taj deo završi, da se to nađe, da se nađu pre svega tehnička rešenja, da se to sve uobliči kroz pravnu formu i očekujemo da možda za par nedelja se krenemo u realizaciju tog projekta koji je opet specifičan zbog toga što su neki ponuđači potencijalni ulagali zahtjeve za zaštitu zakonitosti Republičkoj komisiji. Mi smo imali tri puta da je postupak za odabir izvođača ponavljan. Sad smo dobili, uvedeni u posao i naša procena je da će verovatno negde do kraja godine možda i ti radovi biti završeni, s tim što je rok izvođačima 6 meseci.